Dobro, ja sam rekla kada su malo ovako neobaveznije teme, ja onda stavim ovo na glavu, a onda sam videla gospodina Drecuna, to jest on je naš naredni gost, da sam skinula i rekao, ma stavi to na glavu, jel to obećavate, nećemo pričati o teškim temama. Naravno. Evo, recimo, ti si bio i izveštač sa ratišta, ali ljudi u nekim situacijama pokušavali su da u toj tragediji se i zabave i da ostanu ljudi, da imaju neku veru da žive. U najtežim trenucima... Čak je bilo i na frontu da su pevali. Da, to u teškim situacijama se dešava. Kad je sve izgubljeno, tako... U Južnoj Osetiji, kad je bio rat između Gruzije i Južne Osetije, tamo su bili ruski mirotvorci. Onda kada je došao tog iznenadnog napada Gruzina, na jednom brdu je bila zgrada, kasarna sa ruskim mirotvorcima. To je na početku ulice koju uvodi u glavni grad Južno Osetije, Cimali. Pošto su u Gruzini bili mnogo jači tenkovske kolone dve i oni su došli tu oko zgrade, znači okružili zgradu, krenuli dalje, tukli artiljerijom po zgradi. Ono je bio neverovatan prizor. Rusi jednostavno ništa nisu mogli mirotvorci tada da urade. Tolika oklopna moć, tolika artiljerija. Pustili su njihove pesme, one borbene preko razglasa i svi pevali. Ovi su tukli artiljerijom. Naravno, takve situacije ima često u tim odsudnim... I bilo je kod nas. Bilo je, naravno. U tim odsudnim trenucima imate nešto što proradi kao neki inat koji se zapravo pretvara u to u borbu za opstanak. Hoćete da opstanete, hoćete da živite, ali se ne plašite smrti. Sjećamo se NATO bombardovanja. To su bili kao propast Titanika. Domaćice su kuvale, spremale najbolje kiflice. To je protiv stresa. To jeste. Naročito za decu. Da. Kad ste pod velikim stresom, morate da jedete malo više. Ali čekajte, evo kad je bilo bombardovanje. Ja sam tada bila jako mala, ali sećam se, prvi put u životu su mi roditelji dozvolili da uzmemo malo psa. Zato što valjda to da smanji se stres. I sad smo mogli da radimo šta smo hteli. Svako ko je bio mali, valjda ko ja i duboko verujem da je tako, pamte to bombardovanje kao najlepši period. Još im je ostalo u lepom. Pa kao najbolji period detinjstva. Sećam. Dobro, ali mi izbrišemo sve što je ružno i sećanje. Da, briši se ružno. I onda nađemo tako neke situacije koje su neverovatne za... To je, rekao bih, odbrambeni mehanizam organizma, da se branite, ako biste stalno razmišljali o nečemu što je loša, ako biste se sećali samo onih loših stvari, događaja, ne znamo što bi nam se onda život pretvorio u jednu noćnu i dnevnu moru. Ovako je bolje vršiti selekciju. Mislim da to mozak prirodno radi, ali izgleda da negde potiskuje. A si izbrisao i sećaj neke događaje? I onda se setiš... Pokušavam, imao sam dosta veliku traumu posle... rata, naročito mi je bilo problematično kretanje, jer tamo kad smo se kretali, ja i kolega snimatelj Magočo, i stalno smo nalazili na te avione A-10 koji gađaju sve što se kreće. Onda je tu bilo jako kritična situacija. Ja sam jednom čak sleteo s puta, na svu sreću nisam se pretumbao ono kada sam išao u emisiju Čačak, iz Kraljeva prema Čačku, tu sam, ajde da kažem, spustio se. Učinilo mi se da u retrovizoru vidim raketu kako ide na mene. To je odmah bilo posle toga. Ali meni su najstrašnije stvari bile ipak neke druge. Ajde da ne pričamo o tim stvarima. Mislim, ono što je meni u sećanju najpre, to je jedno veliko drugarstvo koje se stvara u tim najtežim situacijama. I ta drugarstva ostaju, ona traju i dan danas kada se vidim sa tim ljudima. To su mi izuzetno dragi prijatelji, ali... Znate, probudi se u čoveku inat neki, pa ne možeš me sad, znači nisam ni grin, ni golub, neću ti dati. Govorimo o najvećoj stopi nataliteta Srba upravo na Kosovu i Metohiji, kada znamo da je najveća tenzija, da se dešava sve ono za što bi čovek pomislio da će ljudi o svemu drugom da misle, nego upravo to proširenju porodice. Pa ne, znate, imate ljude koji ne mogu da izdrže kritične situacije, to su pojedinci, retki su, ali ogromna većina se ono bori do kraja, do posljednjeg. I tu nema. Kad vidite, čak i kad vidite da jednostavno nećete preživeti, ostajete, pa šta bude. Ali proradi ono što je najbolje u čoveku, nažalost, kod neki proradi ono što je najgore i onda se čine i neke stvari koje čovek ne bi smeo da počini. A kakve veze ima Nova godina sa svim tim emocijama? Da li kod vas to budi nešto, neko novo raspoloženje? Da stane rat. Evo, recimo, očekivao se da će za Uskrs da stane bombardovanje.
nije stalo. Da li poštuju obe... Pa nas uvek, kada su ratovi napadaju, kada su najveće naši verski praznici, uvek su nas tada napadali. Koristili su jer znaju da ćemo biti posvećeni svemu tome. Ali znate, lepota je u prazniku. Mržnja koja postoji, nažalost, među ljudima, je kao bumerang. Ona se vrati, ali onome koji je nosi u srcu i koji je odašilje prema drugima. Ja uvek žalim ljude koji mrze. Znači, možete da se ne slažete sa nekim, možete da budete politički neistomišljenik, protivnik, da se svađate nekad oko neke stvari, ali nemojte da mrzite. Mržnja uništava ne one koji su njen predmet, već one koji proizvode. To spada u listu želje za neku novu godinu. Da nema mržnje u svetu. Ne mogu da zamislim da možete da mrzite neko ljudsko biće, ma koliko god da neko nešto loše radi, mržnja treba se očisti iz srca. Imate kad Hamlet ono objašnjava svojoj ljubavi da je sve to bilo pa prošlo, ta velika ljubav, kad kaže sjajna kao led, čista kao sneg, klevete izbeći nećeš. Kleveta je nešto što je početak mržnje. Ali imaš i ti kleveta. Šta tebi su ni podaštavali? Evo, posle 5. oktobra ti nisu dali ni da radiš. Nisu dali ni materijale. Mladiću, nije to nepodaštavanje. To je bio strah od onoga što govorim. Strah od snage činjenica kojima sam raspolagao i te činjenice je trebalo sakriti. Dobro, ali 10 godina niko nije hteo to da sluša. Naravno. Pa nisi ni ti hteo. Pa dobro, ali ja sam jedini ti otvorio dokumentaciju. Jesi otvorio dokumentaciju, ali mi nisi otvorio studio da pričam o tome. A ja sam se borio tada, Mariću, kao niko, znači sve vas vukao za rukav i molio vas, dajte da progovorimo o tom junaštvu, o heroizmu ljudi koji su bili dole, o toj časti, o čojstvu i junaštvu koji je iskazano. I svi ste me nekako gurali u stranu. Sad je meni toliko drago, puno mi je srce što ste svi progovorili. Da mi ulazimo u Evropu, da ćemo da zaboravimo te ruke. A kako da uđemo u Evropu? Tako što ćemo sami sebe da popljujemo. Tako što ćemo onim najhrabrijim među nama da pričamo neistine laži, da ih pretvaramo u zločince. Jer tako treba da uđemo u Evropu. Šta će nam onda tako? Ali evo, ja to često ponavljam. Mi smo dobili intervju sa predsjednikom Belorusije Lukašenko. To je napravila naša čuvana glumica Ivana Žika. I trebalo da to emituje. Međutim, došao je beloruski ambasador i rekao da ne smemo da izbacimo nijednu rečenicu ili da ne emituje. U tom intervju sa Lukašenko bila je rečenica: Srbi, kako vas nije sramota što ste prodali svog predsjednika Miloševića? I mi smo bili dilemi da li tu rečenicu da izbacimo. Oni su rekli, ako se izbaci ta rečenica, ne može da ide. I sad vlasnik televizije, šta da radim, Mariću, kaže, idi pitaj američkog ambasadora Montgomerya da li može da ide ta rečenica. I Montgomery je bio liberalni od nas poslije 5. oktobra. Išla je ta rečenica. I onda je Lukašenko meni poslao neku vodu. Vi niste smeli da je popijete. Ja nisam je probao dok Robert Čoban jedan put, kad nije više bilo pića u kući, nije krenuo i na tu Lukašenkovu vodku. To nije bila vodka, to je bilo spiritus. Jer on je htio da napravi najjaču vodku u istoriji čovečanstva. E sad, teško je to popiti. E sad, Mariću, teško je popiti takvu vodku, ali teško je popiti ovu priču iz jednog razloga što da sam bio na tvojom mestu. Ja bih američkog ambasadora pitao za koliko je prodat Milošević i kome ste dali pare. To je bilo ključno. Dakle, ako je Lukašenko rekao prodali ste Miloševića, treba pitati koliko je para bilo u opticaju. Nisu li neke velike pare? Pa bila je neka cifra oko 5 miliona. Nešto se govorilo ko je doneo pare, kome su predate. Ali znate, ja znam da legi su dali Latini te pare. Zaboravilo nešto oko toga. Mariću, ali opet su ovo teške teme. Ja stvarno razmišljam da skinem ovaj rajf. Ne. Znači, sad ste me zbunili. Lepo ste mi rekli, pa ja sam jelkica, ali sam očekivala nešto malo veselije. Opet sam mi otišao u teške teme. Jel vi verujete u Deda Mraza?
hoće da verujem. Deda Mraz postoji. Hoće da vam dovedemo jednog Deda Mraza. Evo, pravi. Deda Mraz, molim, dođi da uverimo Gosundrecuna da postoji Deda Mraz. U našoj mašti postoji, tako treba da ostane. On simbolizuje. Drecun u pitanju. Pa ja sam stvarno oduševljen. Uđite da vas vidi naši gledaoci. Jer, gospodine Drecun, a šta ste vi takođe? Ja sam dobar čovek. Ne, ali šta ste sad u ovoj? Ja sam čovek Deda Mraz. Koga vole mnogi, čak i vi. Deda Mraz, vi ste Božić Bata. Božić Bata! Čekajte, to je pred Božić. Sveti Niko. Pa ne, ali Božić Bata, nismo to prebacili na Deda Mraz. Čekajte, mi učimo decu da ima jedan Deda Mraz koji danas donosi poklone, a Božić Bata donosi za Božić. A ovo deca sad gledaju, pa nemojte da ih bunite. Zovite ga Božić Bata, neka donese i za Novu godinu poklon. Znate kako sam ja moju decu dok su bili mali? Kupimo, naravno, pripremimo paketiće. Sad kažemo, doći će Deda Mraz, odnosno Božić Bata. I gde? I ja im kažem, uzmite ono kao one prskalice, izađite s suprugom, izađu na terasu i vičite Deda Mraze, Deda Mraze. I oni viču Deda Mraze, a ja stavim paketiće vamo ispod. Naravno, posle su shvatili. Čekajte, jeste li se oblačili nekad u kostim Deda Mraza da iznenadite svoju decu? Jesam. Ili jeste? Jesu vas prepoznali? Jesam. Pa dobro, prvo gledaju, ne, prvo gledaju, mali su bili, mnogo su bili mali, prvo gledaju, interesantno im šta je. Čak sam i bradu imali, ne ovu prirodnu. Da, ovo je pravi, ne, nemojte da se mešate, ovo je pravi. Ovo je pravi Deda Mraz, ovo nije glumac. Ali znam nešto da vas pitam, je li ima razlike od Bate, Božić Bate i Deda Mraza? Govorimo o paketićima. Ne, kako? O paketićima? Ima razlike. Pa ima, trebalo bi da ima. Pa zavisi šta je unutra, naravno, paketić je paketić. Jel vam se dopada naš paketić, Gosundrecun, evo od nas? Smem ja da mu uručim, to bi bilo divno. Eto. Kaže ovako, skriveni čovek u liku Deda Mraza. Može? To je knjiga Bojana Jovanovića, našeg antropologa, o prirodi srpskog naroda. To tebe interesuje, tako da ćeš pročitati. Priroda srpskog naroda, Boga mi je nedokučiva. Čovjek je naučnik, napisao tolke knjige, možda će... Hvala na ovom poklonu, ja ću rado ovo pročitati da vidim. Zaista mi je nedokučiva priroda naroda kome pripadam. Još uvek ne mogu. To ni naši neprijatelji nisu mogli da otkriju, a kamo li mi? Mislim da je Archibald Rice dosta napredovao u otkrivanju mentaliteta i opšte karaktera srpskog naroda. Da. Nažalost, došlo je do nekih poprilično negativnih, loših saznanja o nama, ali znate šta, mislim da kada govorimo o našem narodu, često zaboravljamo taj vaskoliki naš srpski narod, gde se svuda nalazi. Zaboravljamo našu braću po krvi, Crnogorce. Znate, pogledajte sad pogotovo ovako. Evo za kraj, da li ovo što je urađeno sa crkom će biti urađeno i na Kosovu? To je veliki strah. Mi smo sinoć čitali u Ćirilici i nacrt zakona o oduzimanju Gračanice, Pećke, Patrijaše i Visokih Dečana. To je već napisano, još samo nije usvojeno u parlamentu. Oni su pripremali teren godinama, pričajući da je to zapravo kosovska, odnosno da su to Albanci gradili te naše manastire. Ali čini mi se da je u toku jedan snažan udar generalno na pravoslavnu crkvu, da neko pokušava da raspoluti pravoslavnu crkvu, da stvori neke nove navodne crkve koje bi zapravo bile u službi geopolitičkih interesa nekih zemalja. I to najbolje osjeća verni narod naš u Crnoj Gori sada. I najoštrije se tome suprotstavlja i mi moramo da pružimo punu podršku svemu tome. To su naša braća. Znate, moj pokojni otac je poreklom sa Ljubotinja. Tamo su, na čevu je 12 Drecuna iz moje najuže porodice Ljubotinjani, nisu hteli da se vrate živi iz tog boja. Tukli se u kraju oni koji su mogli da se vrate. Dali su svoje živote za sve to i mi smo neraskidivo vezani. Mi ne možemo da budemo dva naroda koji su protivnici, ne daj Bože, neprijatelji. Srbi i Crnogorci su jedan narod, odnosno istog su roda. I Njegoš je to najbolje rekao i mislim da je to i najbolja poruka i za kraj ove godine, kada je u onoj zbirci pesama, ja to uvek ponavljam, napisao jednu genijalnu stvar. U poseti je rekao srpskom rodu svome vladika crnogorski. Jednog smo roda. I nikako ne smemo da dozvolimo da zbog političkih interesa i ciljeva neke grupacije političke u Crnoj Gori mi budemo posađeni da postanemo neprijatelji. Ali ne smemo ni da zaboravimo što mnogi u Srbiji ne znaju da je napravljena užasna stvar
u vreme ujedinjenja, kada je napravljeno nešto što mnogi Crnogorci još uvek pamte i to treba da bude prevaziđeno i to moramo da se trudimo i mi i oni. Evo za kraj da čujemo samo kratko želje za Novu godinu. Želju? Želje. Evo tu Deda Mraz usluškuje, ja zapisujem pa ću onda da mu dam posle, samo nam je važno da... Ja uvek imam istu želju. Da budemo živi, zdravi i da živimo u miru. Pokojna baka moja je govorila, samo da smo živi i zdravi, sve drugo je mnogo, mnogo lako. Ja smijem nešto vam dodam. Da budete lepi i uvek happy. Lepi i uvek happy, da, to se rimuje, ali to kod mene ne morate da ponavljate. Ja sam se tako rodio. Ja sam se tako rodio. Lepa za sve nas. Da, i strajala na tome. Hvala vam što uvek odvojite vreme da dođete i da budete naš gost. Nadamo se da se družimo i naredne godine. To će mi biti zadovoljstvo i naredne godine. Hvala vam i evo jedna pesma za vas. Hvala vam. Ivana, molim vas, jedna posebna pesma za gospodina Drecuna. Ti ne dolaziš dušo, srce moje i ovo.